Poljoprivredna proizvodnja mnogo zavisi od vremenskih prilika. Zato poljoprivrednici više od drugih prate vremensku prognozu. Poljoprivredni kombinat Dragan Marković je nekada u svojoj maloj meteorološkoj stanici beležio sve relevantne vremenske podatke. Oni su korišćeni da bi se različite agrotehničke mere što efikasnije primenile. I u voćarskoj i u ratarskoj proizvodnji. Kao nekada u kombinatu, tako i danas u svom voćnjaku te podatke beleži poznati inženjer voćarstva Toma Stanišić. U podne, to je sad, temperatura 12,0. 49% relativno vlažnost vazduha. Podaci se očitavaju tri puta dnevno, uvek u isto vreme. I tako već 50 godina. Da, 51. godina. Ja i saradnici koji su bili. A sad u poslednje vreme beležim samo ja. Najvažniji vremenski parametri se potom sređuju i unose u svetsku evidencije. Beleži se temperature u 7, 14, 21 čas. Padavine isto tako u 7, 14, 21. Vlažnost vazduha isto u 7, 14, 21. I ostali prateći podaci koje ocenjujemo vizuelno. To je vetar, intenzitet, pravac, jačina, brzina i tako dalje. To je vizuelno po iskustvu uglavnom sve. Onda magla, rosa, isto stepenovano negde od 1 do 6. koji stepeni. Ako je poledica zabeleženo, znači sve ono što je neobičajno, to se u posebnoj rubrici zabeleži, ubeleži ovde u svesti. Priča o globalnom zagrevanju nema potvrde u temperaturama ovde zabeleženim. Prosečne godišnje temperature ne pokazuju ozbiljniji trend rasta. Nema nekih, što kaže, sad je nastupila saharska vrućina ili ne znam nija neka polarna zima. Nema. To je izmešano sve. Srednje temperature za tih 50 godina nema velike razlike u odnosu na... Nema velikih odskakanja. Godišnje temperature idu gore, dole, ali srednja za 50 godina je tu negde, 11 i nešto. Mnogi meteorolozi smatraju da Srbija zbog velikih oscilacija u temperaturi ima izrazito nepovoljnu klimu. Ja sam zabeležio najnižu temperaturu, to je bilo 87. godine, da, minus 27. To je bio 13. februar. A temperature često budu u julu i preko 40 stepeni. Međutim, to je to, velike oscilacije karakteristika ovog vremena. Dnevne temperaturne oscilacije nekada su veće od 20 stepeni Celzijusovih, a godišnje se kreću i do 70 stepeni. To je i ovde zabeleženo. Niko nije zainteresovan. Niko čak i ne zna da ja ovo radim. Mnogo zanimljivih i dragocenih podataka je u Tominim sveskama. Nažalost, ove podatke danas niko ne koristi.